Radio Index vam predstavlja skrivenu slušalicu. Uvek je zanimljivo kada među oglasima pronađete i neki takozvani šifrovani, recimo Paun Zemun. Alo? Paun? Jeste. Zemun? Jeste. Dobro. Jel stigla pošiljka? Pošiljka. Znate li da me prisluškuju? Ne znam mene da li prisluškuju ili ne prisluškuju, ja o tome ne razmišljam, ali nikakvu pošiljku preko mog telefona sigurno nije išla i ne znam. Ko vam je rekao da date oglas sa mojom lozinkom Paun Zemun? Rekao sam ja, prijatelju, sam sebi. Ako hoćete kupite Pauna, dođite. Za koga radite? Za sebe radite. Ko vam je rekao da date oglas Paun Zemun? Poslednji put pitam. Ja poslednji put kažem, lično sam rekao ja sebi. Znači vi meni hoćete da kažete da vi ne koristite moju lozinku, nego da prodajete Pauna? Tako je, baš tako. To je istina. Pa kako? Ako hoćete Pauna, dođite, imam tri para da prodam lepa i to je to. Jel su šareni onako ko na slici? Tako je. Sad stojim kod kaveza i gledam ih. Pa jel bi mogli nešto da se trampimo? Mislim, kad mi stigne pošiljka, ja vama malo od pošiljke, vi meni jednog Pauna. Pa ne znam ja koja pošiljka treba da stigne. To pa, je ono što je stao toga. Kad budete imali konkretno, onda... Pa imam svašta, imam žuto, belo, crno, imam kratke cevi, duge cevi. Pa šta znam, ja više volim nešto drveno. Znači, sigurno vi niste dali ovo... Ne, sigurno da. Budite da nije, nema veze, to sa mnom. Evo, ja vama verujem da prodajete Pauna, ali mi je prosto nevjerovatno. Mislim, mene zovu Paun, znate. To mi je nadimak. I onda je to ovaj dogovor da bude Paun Zemun Lozinka. Da ja radim to, ja sam običan čovek, nikakve radnje ja nemam, ni ovakve, ni sa lozinkama. Ja radim samo otvoren i transparentan sam ko mala beba. Kako vas se zovu Paunovi? Je li imaju neko ime? Ne, da, imaju samo da. To. Dobro, važi, važi. Hvala. To je to, prijatelj. Hvala. Indeksova skrivena slušalica. Ne propustite da čujete koga ćemo i sutra iznenaditi. Samo na Radio Indeks. Više zabave uz najbolji muzički miks.